Došao je, kunem se u djecu. Dobro, verujem. Došao je... Bojaniću, besraman si, tako mi Bog pomogao. Dozvoli, Maco, završi. Ti si jedna obična klasična budala, stvarno. Hvala vam. I on je, rekao si da se sa kraljem nešto šalila i nešto je kralj rekao i ona je tako reagovala, Bog zna kako, to je bilo ulizivanje dok je on bio gazda i stvarno je ona jedna obična budala. Prava plavuša. Dobro, mogu ja da to govorim, da repliku dobijem, samo dobijem se... Nema repliku, ne, repliku ja pitam dalje, nema replike. Postojećeš to. Dragana, ja sam ti objasnio po pitanju toga što se desilo. To je istina. To je vezano za kralja, kad se uključe kamere da se kralj promeni i kad se ti približiš kralju, on se pomne što mi svi ga znamo kako je. Ne, suština je da ona plavuša budala i da ne kapira šta je kralj govori. Što se tiče plavuša budala, ja ne koristim tu rečenicu, to nije moja rečenica i to nisam izgovorio. Dobro, mogu se nešto da kažem? Ne može, ide dalje igra. Ide dalje igra. Pa imam pravo da kažem na ovo što si rekao. Onda ne igramo igru. Prvo otišao sa farme, drugo, ja sam jako ponosna što sam plavuša. Plavušica je jedna od najatraktivnijih devojaka, to svi znaju u svijetu, tako da stvarno me ne zanima ko meni priča iza leđa, kogod da priča, to je njegova stvar, ide na njegovu dušu, tako da stvarno me ne zanima i tračeve. Dobro, Miloše, imaš da postojiš pitanje nekom još? Gagi, ti pitaš. Ili ja pitam? Da. Ja? Ne, ti si pitao. Gagi, ne. Ti si pitao Draganu. Ne, mene, koga si pitao? Ja sam odgovorio. Ti si mene, ja sam odgovorio. Ja pitam. Miloš pita, Miloš, izvolite. Ajde, Miloše, pitajte vi. Zakunu se u djecu da nisi rekao da ću 3-4 puta biti, nekoliko puta ću 3-4 puta biti sluga do kraja serijala. Neću se kudnu u djecu, ja sam rekao. Hvala. Svakom Nema dalje. Ja sam komentator. Kuni su ti u djecu u familiju, da li istina da si rekao da mi popuši tata koji mi nije živ, a znaš i sam da mi nije živ tata. Ja tatu nisam spomenuo, rekao sam rekao nekakvi tvoji to. Joj, lažete, Milošte, sad stvarno lažete, ja sam bio Besramni ste, Bojaniću, tako mi Bog pomogao. Ja sam bio... Ja ne mogu da reagujem. Besramni ste. Izađite. Sami izađite. Ja nisam završio. Da igramo ili nećemo da igramo? Ajde, pitaj ponovno, ajde. Znači, da ste rekli da mi popuši cijela moja familija K i da mi popuši moj tata koji nije živ trenutno, da li to istina? Da ti je tata Ološ. Za Ološu ne bi... mešaj se ti, lepuškasta. Da li sam odgovorio, nemoj da postavljaš pogrešno pitanje, na tvoje, da ti ja popušim, kad već mora da lajem pred nacijom, rekao sam ti, ponovo ti ponavljam, neka ti popuše tvoji. To je za mene najveća uvreda. Moja familija i moj tata. Zašto bi ja sebi? Samo da ili ne, ništa više. Odgovorio sam na tvoje popuši mi, da ti popuše svi tvoji. A niste odgovorili? Odgovorio sam ti. A to time potvrđujem. Potvrđujem ti to i ponavljam. Ne smije niko da mi kaže to. Je ti jasno? To je za mene najveća uvreda. To što si se i ti uvredio, pošto je to samo odgovor na to, izvini, brate. Znači, rekli ste mi da popušuje moj tata. Nisam ja tatu spominjao ništa. Ja se izvinjavam, molim vas, skup cijenjeni bi zamolio da se ne igramo sa gospodinom, jer je gospodin pred infarktnim stanjem i da ne bi došlo do neželjenih slučajeva, pa nema potrebe da igramo se istine sa dotičnim. Da. Pa on postavi sad pitanje nekom. Udarite me. Udarite. Da može udariti. Sram vas bio. Lažete kao pas. Ovoga mi krsta. Smrdim. Bravo vaspitanje. Smrdiš, brate. Ja ne smrdim. Smrdi ti iz usta, brate. Smrdim iz Ajde, Miloše, Ljudi, ja pitam. Žurka treba da ide, a daj da ostavimo čovjeka. Ko hoće da pita? Pa pitam. Da. Ja pitam. Ti da pitaš? Tako je. O Bože te slušaj. udari me Miloš. Pa što, druže, zašto? Ajde, Miloše, priča. Ajde, više. Da li me još uvijek voliš onoliko kao što si me volio do sada? Naravno. Hvala. Zorica, htjela bih samo da znam vaš odnos
sa Ivanom? Nećemo mi to ništa. Malo Moraš objasnije. konkretno pitanje da daš mi. Interesuje me zašto vi i Đus ne komunicirate. Ja stvarno ne znam o čemu se radi. Znam da je bilo na prozoru i sve to, ali me interesuje zašto ne komunicirate. To znaš što si ne... Ja stvarno ne Mene znam... toliko izvređao za onim stolom, mislim, onda je... I izvinuo se? Ne, to je bilo prvi dan. I ja sam prihvatila to izvinjenje i onda je on posle toga mene ponovo izvređao i ja mislim da nema razloga da ulazimo više u komunikaciju jer ja ne mogu da mu oprostim drugi put i ne želim uopšte da se o toj temi priča, a želim mu svako dobro i on je vrlo duhovito dete i pedantno, što mi se mnogo sviđa, ali Nisam on i ja znala o čemu nismo se radi. izvređao. Pa bila si za stolomicu, kako nisi znala? Znam da se izvinuo, ali... Ne, Par navrata nisam bila. kad ste došli. I ja sam to od srca prihvatila, ali... Ja sam samo da kažem da je Miloš pošteđen 3 dana nerada, to da znate svi. Znamo. Evo, pošto sad ja pitam sve farmere, da li možemo da tražimo da konzilijum stručnih lekara, odnosno kardiologa, pregleda Miloša Bojanića, jer ja sam jako uznemirena zbog njegove izjave i ne bih želela da svojim duvanjem pa da mu zasmrdim iz usta prolaskom pored njega ili dobro, nije važno, bilo čim ili da Leon zalaje ili nešto uradi ili bilo šta, jer ja ga stvarno ne uzimam usta, ali sam mnogo uznemirena, dobijemo zvanično dijagnozu da li smo mi opasnost za njegovo zdravlje. Da smo opasnost, ja ću vam reći, da smo opasnost, ne bi ga ni pustili da uđe. Ne, pošto je on, pazite, ja sad postavljam pitanje da li ste za to? Da. Ajde da podignemo ruku ko je za to. Svi. Znači samo nije Mina i Dragan. Okej, mi smo za to. Znači da dobijemo od konzilijuma, jer doktorka koja je njemu to rekla, takvu izjavu da da on u njeno ime, ovde pred svima nama i pred celom nacijom, kako on to kaže, za mene je to jako uznemirujuće, ja zaista sikiram za njegovo zdravlje i sada dolazim u situaciju da se ja razbolim zbog straha da bilo čime ne izazovem i pogoršam njegovo stanje. Slažemo se svi. Ajmo dalje. Ko pita dalje? Pošto je to bio komentar, a ne pitanje, a ozbiljna je stvar u pitanju, u zadruzi... Kako je sve odobio reč, nije mi jasno. Ne znam, jeste vi njega nešto... Ne, ja sam pitala sve farmere. Samo moment, odmah pored nas, pošto je to, kažeš, Zorice, ozbiljna stvar, nadam se da jeste, postoji dosije o stanju mog 2 puta predinfarktna stanja. To je bilo kada je bilo sa gospođom Majom, 220 sa 130 pritisak, a sada je bio, kada sam imao 190 sa 100. 2 puta bolove u grudima, kada sam otišao da izmerim pritisak, bio je 100, odnosno 199, evo imam, ne treba ići nigde, evo ima tu u memoriji, 199 sa 100. To je moja mami redovno, tako da to ništa ne znači, a rekli ste sami meni, rekli ste mi da ne pijete lijekove, a sinoć kad sam vas pitao kako ste i jeste popijete lijek, vi kažete da ste popili. Malo ste u neskladu. Tebe nisi što upadaš, nisi kulturan, nisi parlamentaran. Ma ja se izvinjavam. Izvinjavam se, pa prekini. Ja lijekove redovno pijem, što se tiče pritiska. Rekli ste ne pijete, vi imate savršen pritisak. On ima toliko pogan jezik koji vređa sve. On je sinoć rekao, preksinoć, da smo mi svi klipovi kukuruza koje će on izbaciti napolje. Zašto mi raspravimo o tom? Ne raspravimo. Ja sam... Pitanje ovo, krucijalno pitanje jest. Ja sam potrešena. Pošto je sinoć sam pitao, oprostite, molim vas, Zorice, krucijalno pitanje ovog konflikta jeste da li
riječima, kad ste rekli jutros meni, kad sam zamolio nemojte molim vas više pričat, da ste ugroženi, zgroženi i da je nacija zgrožena što vam se događa. Nema potrebe, ja vas pitam kako ste, a ne da mi govorite tišina, nemojte mi. Dobro, pa naravno, to vi sve znate. Doktorica vam kaže, dobro ste živi, šta vam oni radi. To je strašno. To ste mi rekli jutros. Druga stvar, pa vas molim ja lijepo, zadrugu molim, da li je moguće da ne postoji sve one uvrede, psovke, pljuvanja, psovanja majki, sve